Joj, da imam neku priču da vam kažem. Moj dragi narode. Ima jedna babetina. Na selu živi. I njezno ime je Baba Rosa. Joj, jedan dan sam ja nju upoznala. Ona je jako fina žena. Fina žena jeste, a babetina. I ona meni hoće da mi kaže nešto. Hoće da priča, da meni nešto kaže od seksu. Ona mene kaže, kćeri moja, da samo ti znaš, ovi muškarci što vole da imaju seksu sa ženama, ali isto neki muškarci neke žene vole sa ženama, a muškarci vole sa muškarcima, ako vi znate o čemu ja pričam. I ona meni kaže, aj ti fino, moja draga, dođi i odvedi se sa tvojom osobom u šumu. Kaže ona, tako ja odem u šumu. Babetinja i njoj je oko jednu babetina. Ona nije moja babetina, nego nekako ja znam. Njoj je 90 godina. 90 godina babetina, ona, Bože, sad ću kako, što je to? Meni to čudno. A njoj, ne mogu to da vjerujem. I ona kaže da je to u redu. I kaže ona, ti moja draga, i lijepo što ti možeš da uradiš. Pa lijepo sa tvojim partnerom odi u šumu i kao on hoće onu stvari. Napravi, moraš da nosiš suknju. Suknju moraš da obučeš, da je malo lakše. I ne gaće. I nema gaćetine. Ne smiješ gaće da nosiš. I kaže ona, što ti moraš da uradiš je lijepo. I kad on hoće onu stvari i kad si ti sprema i da mu daneš i ne guzi se, samo mu daj guzicu. Samo mu se naguzi. Muškarci vole guzicu. I samo se naguzi. Nemoj da ga gledaš, okreni glavu, samo tvoje leđe na ispred njegove face i samo se naguzi. Ali napravi sigurno da nemoj da prneš. Kad onu guzicu utrpa, uvuče u njegovu stvari, samo nemoj da prneš. Kad neko prne, to je gadno i to niko ne voli. I to niko neće oko sebe. Samo se lijepo naguzi i reći, evo ti moja guzica. I kako to izgleda, i ovako. Da vam pokažem. Samo se naguzi. Ovako. Da vam pokažem moj pijama. I will show you my sushi pajama. Ok, ajde. Samo se ovako naguzi. Ovako. I ruke možeš ovako da staviš. Ili ovako. Ili ovako. Ili ovako. I samo se naguzi. I naguzi. Ovako. I ja ti govorim, tako nešto uradiš, bit će tako fino. I ja tebe govorim, i ova babetina, opet ne mogu, kako ona, pametna babetina,
mogu da vjerujem. I ona se samo smješka i smije i kaže ona, I tako moje kćeri muškarci, zato što vole one stvari. I žene isto neke vole one stvari mnogo. Ali, osim da je ljubiš, nema da je ljubiš. Samo se ne guzi i pazi muškarci i pazi da ne prneš. Da ne govno, kad te gucu utrpaju, pazi da se govno da ne ispade malo govna oko njih i da im govno se ispadne. I tako, moji mili dragi. Ja još ne znam što da vam kažem, ali tako je. A ta babetina, njezno ime je Baba Rosa. Baba Rosa, ona je baš bila, ona je bila neka pametna babetina koja je živjela u selu. I to selo je bilo veliko, ali, mnogo su ljudi nju poznavali. Mnogo su ljudi nju ne mogu sad da govorim, da pričam, da razgovaram. Mnogo su ljudi nju poznavali. Ona je bila mudra žena. Ali je isto bila pametna žena. Mnogo. 90 godina je bila živla na svijetu. I opet je živa. Kako ona. Ovo je prije nekoliko godina bila. Sad će ona da puni možda oko blizu 100 godina. Bravo ženi. Bravo, kako da ne. Šta je to? Bože, sad čuj. Da se prekrstim. Ajde. I da. I tako ona, i ta Baba Rosa, ona je bila, ona je tako bila, ona je bila radila na sebi. I kako se upoznala ona sa jednim čovjekom. Ne znam da se ona udala sa njim ili samo onako ona ga viđala. Oni su na avanturi bili. Ali ja se nisu bili avanturi. I ona je kupila i sjedla, morala da sjedi, da kosi travu, da kupi krompir. Ja uvijek kupila krompir na njeznoj velikoj, na selu imala je veliku baštu. I ona kupila je krompir i mnogo je radila na njeznu farmu. Što je prije imala muža, ali on je umro. Pa sada ona misli, mogu sa nekim mladim. Sada babetina traži neki mladi čovjek. Ali ne znam jel taj mladi čovjek hoće sa starom babetinom. Ko to zna? Niko. To se samo desi. I šta još? I dok ona... Da. I tako ona meni priča. Ja jedan dan došla da kupim krompir sa njom. Ja ga, ajde, Baba Rosa, neka
živi neđe na farmi, ja došla da je posjetim neku ženu, tu neku babetinu. Došla da ide počela da kupim krompir sa njom. I tako ona meni priča. Ja pojma to nisam znala, ja nikako nisam to znala i tako ona meni priča. Samo se ne guzi, zato što tako muškarci vole, tako se sviđaju muškarcima. Ma šta ima da i poljubiš, koga da poljubiš? Smrdljivi neki, prljavi. Ali kad se naguziš, moraš da praviš tu tačnu poziciju. Ne možeš da pogrešiš. Ali, u slučaju, ako prneš ili nešto, kafole, samo kašlji. Da ga prevariš. Prni i onda kašlji. Prni i baš ti. Prni i kašlji. Iskašlji. Ne mora on nešto da zna. Samo reci, nisam prnula. Samo mu slaže. Samo mu slaže. I tako ona mene naučila. Ja se sjećam tu babetinu. Hvala ti mnogo, baba Rosa. Ti si najbolja i ti znaš mnogo stvari u životu i ti si mene mnogo naučila. Ja sam jako zahvaljena za to i uvek ću da budem. Ja, i tako. Ja ću uvek ću da se tebe sjećam. Kako ja neću.